Koncentracija! Koncentracija! E, tako je. Ne vide ni oni. Brate, ovo rade pravi ribari, ja nešto su neki su stavljene, neke slike, tu neke kjedare i to nešto. Ali ono je to niko nešto. To je kvadi ozbiljno ribo, kakvi pre kjedare što je to? Što je? Uvijek se ona vidi ko će ga slušati. Bravo, gledi, bravo, gledi! Gde si, zato si umorio dobro. Evo, nije se tek počeo. Tako je, bre! Bravo, doktore! Bravo, sa! Igraj, Dime! Ajmo, uđi, uđi! Thank you.
Bravo! Bravo! Prođi! Druga! Bravo! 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 Bravo, Gagi! Bravo! Mare! Stjepan, ne, Stjepan je dao go. Dao go, da, da. Gagi mu dao lopu. To neka peta bila nešto ili... Nije, pobalen je. Slušaj, bio je go. Aj, dobro, izvinjavam se. Lepo, momci, lepo! Možeš, možeš. Sve čuo si noć, da? Tebi za Magde može lor. Ajmo lor, ajmo lor! Stop. Ruki gore, ruki gore. Tako je, dobro, dobro, super, super. Gure! Sam, sam! Šta, nije faul? A prednost, a? Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga, druga, evo ga, evo ga! Udri! Odlično! Evo ga! Stiži, stiži, stiži. Mala! Bravo! Tako je, Gošo, pričaj! Udario ga opasno. Bliže je bio polo. Vidim. Evo ga! Prva! Bravo! Si dobro, Dima? Ga razvalio bio, jeste, a? Dimitrije, je dobro? Jesi dobar? Prva! Izlazi, izlazi! Hvala. Ne. Bravo, Mali! Bravo, bre! Bravo, Mali! Prođi, prođi! Sad, duga ga je ovo. Tako je, sine. Evo je. Evo ga, Dime. Bravo. Bravo. Nemoj,
Kako mi dođe? Hvala, hvala. Ne. Ajmo. Do kraja. Dobro. Tako je, bre. Bravo. Bravo. Desna noga! Bravo! Igraj, staro! Bravo, golmane! Ajmo, Dimitri! Bravo, Andro! Uda! Bravo! Izaći! Bože! Evo ti! Još! Bravo! Ajde! Može, tako je. Levo. Bravo. Otkri se, Banjac. Tako je. Bravo, Gagi. Bravo. Udri. Hajde. Bravo. Tako je, bre. Bravo, Gagi. Lepo. Šta znači pripreme, bato moj? A 20 utakmica. Crnogorska voda. Da. Nema to, brate, dobro. Se priprema iz bara, se vratili. Još se nisu zaboravili. Govorio, mi idemo da uzahnemo svež vodu. Pusti te priče sad. Voda. Još i nisu zaboravili. Bravo, mali. Ko je dao gol na kraju? Bravo, Gagi. Ko je dao gol na kraju? Zna neko? Čim si krenu na MMA, brate, gotovo je. Pa bato. Novi momenti. Vratit će se i tijele. Bravo. Banjac, ti, ko je dao go? Dime je asistirao? Simo. O, hvala. O, dobro. Kako nije? Jel kvasi ovo prst u more? A? Do ovde ušao. E, dobro. O, bravo, bre! Dobro. Bravo i za sudiju, da. Jeste, ali nije mogu da vidi, verovatno, u tom momentu. Pa ne, kad pusti, ne uzem, pa je pustio. Može. Dobro je, bravo! Bravo, Dime! Leva noga! Šta se vidi, Boro? Da. Samo kad gube, vrate. Kad krene se svađaju. A da se sprde. Nismo zaborali još ligu, vidi. Dobre, vidimo da deri još 20 utak i da dođe na nulu. E, ostaćemo ligi ako to ove pobedi. Ovo je baraž za play-out. Ne mojde da. Ne, da dođe u kuću. Moram. Ne, da dođe u kuću. Ne, da dođe u kuću.
budu iz naših. Nema već, uđem iz naših. Izlazi, izlazi! Ajde, priđi, priđi! Tu, tu čekaj! Tu čekaj, ajde. Bravo. Pa bre, kako ćeš ti Dimeta da pređeš, to će teško da bude. Ovo je da bude i faul. Ajmo, odvaj pisi Dimitrija. Nemoj da dođe, odvaj pisi. Ajmo, Dimitrija. Ajmo, pravi. Samo ti igraj termine, brate, nastavi. Ajmo, Kirov, po Kirov, po Kirov. Dobro, Dime, igramo, Dime. Mrak je, Dime, nema veze, ne vidi se, sine. Evo ga, evo ga. Moj Vule, kad bi ovako pao, on bi polomio opet ruku. Ne do Boga. Pusti. Razviš se mu, vidiš sad kako je pao. Moj Vule, kad ovo je lomljivo. Nemoj, što pominješ to jebote? A ne, kažem samo. Kažem njemu da mu pokaže posle na snimku da... Hoću da igra, pa ne možeš da igraš. Nemoj, ne. Ovako kad je ovo, brate. Nam. Koliko više voli da on igra, to smo mi, brate, da igra. Na. Ustiju. Na, pa šta? Da se vidio, da se vidio, ništa, znači, sam stavio ništa, šta je? Na, to. Može druga strana, gajo. Eno samo... Bravo za stranu. Bravo, sin. Može, što da ne. U 40. Počelo je na vreme. Otvori. Ne. Ajmo, Dimitri. Po krilu. Šta je ovo? Vrati golman, ajde. Evo ti lopta! Prvu! Ajmo u sredinu! Bravo! Sad desno! Ta! O. Evo ga. Sad desno. Odlično, nema veze. Ajde, slobodno. Dobro. Ajmo, brže, reki. Brže, Dejan. Dobro, ajde, odlično.
stavio pomoć. Odlično, Astro. Evo ga polja. Vrati, vrati. A, ne diraj ga. Gurnoga, gurnoga, faul. Bravo, Dejan! Imaš još semenke? Nemam. Hej! Bio je pun! Oseti, oseti sad! Bravo, gazi! Aj, moj, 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 napred! Zađi, zađi! Prati, prati! Dobra! Dobra, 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 dobra! Leđa! Ajmo, sredina! Pa u 40 su počeli, koliko je sad? Još koliko je 10 minuta, mislim, ako je 30. Pa ako je 30, da. 30, 30. 20 minuta je. Nije više. Ne. 22. 22 krenulo. Da, ne, ne, 22 minuta je prošlo. A, 22 je prošlo. Da. Gazi, Stefane! Širi, širi! Ja, ne, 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 ne,
Naša, naša, beli bre, ej, beli. Sudija pokazuje pola sata. Uf, Priđi, priđi, Dimitrije! Priđi! Bravo! Bravo, bravo! Ne, gledam kroz objektiv, ja brežu, ali je dobro kao go. Da. Sve je bilo dobro kao go. Sve je bilo dobro. Nemaš potrebe se toliko nazad, slobodno. Ovdje nema pogledu, u jebe, vi skroz mokre, ja reko mokro mi brate. Idi za meni u kafiću brate. Ovo je moja brate. Zagradi ga, zagradi ga, bravo Matko. Ajde, ajde, ajde. Osluši se kolima brate. Bravo Beli, bravo Beli! Ajmo Beli, jako! Juraj! Bija ovse, bija ovse, da. Ajde, sad! Tako je, do noge! Tako je, dobra lopta. Bravo. Može, može opet. Uf. On nije, ali on nije bio. Ovaj jeste, ali ovaj nije. Jeste, jeste i ovaj, gotovo. 3 metra bio ovaj. Da, jeste, jeste. Onaj, jedan i drugi. Ja mislim, da, ali ovaj je bio više. Ja, dobro, prođe neka. Ja sam za to da se ne biti zadnji. To je bilo da ovaj zadnji. Nije bilo vara tad je bilo. Da. A sto iz penala, mislim, ono, pravljenje penala. On kad padne kao da ga... Kad on li to pravilo... Kad padne, znači, kada bi se kada bi se kada dođe, kada kuće, padne sam i zaboravio kada nije nije pravo. I on sam se kaže da nije, a? Nije. Aj, gledam sam. Da. Nije. Da mu ne bi ovaj... Gledao se, toga se sjeća. Ko, nisam. Pao sam ono kao. Bravo, Gajo, bre, bravo! Tako je, bre! Bravo! Tako se igra, bre! Dobro se, deca. Ajde. Šta radi morska klima? Šta te?
ne frka, ako imaš mesa samo tu Gavakovića, da sam se ukoviš. Molim te, ja sam zakasio na sutra, na tu dobro. Bravo, bre. Bravo, bre. Bravo. Zove Kjeleta. To mi drago što Kjele nije tu. Nema veze. Ne, znao sam ga. Ima zabu, embargo. Znao sam ga, samo da znao. Neće se javi, jel? Ne, javlja se Kjele. Ćao, ćao, ćao. Ništa, ništa. Pa nema veze, Kjele će snima. Hvala. Ajmo, bravo, bravo, Veli, bravo, Veli! Bravo! Faul jeste. Veća! Bravo! Ajmo gađi Stjepane! Dobro, dobro. A, bio, a? Jedno. Mora malo da povede više računa. Stalno je ovo. Kad budemo niski, bit će zajedno. Da, da. Pogotovo još ove pomoćne, ovo ono. To. Bravo! Veća! Veća!
Bravo Gagi! Bravo Gagi! Ajmo Dim, ajmo Dim. Vidi stanu Gajo. Bravo! Bravo! Ostaje čista. A, bre! Još priđi, još priđi. Još se priđi. Je kurac trebalo se priđi po tekmu. Ali Bogdan im prerano legne, oni odmah šutaju. Dođi ga, bre, čovječe, da legne. Pa, kad su igrači tu. Ni igrači tu, nebo i zemlje, spas i trpen i sve. I morska klima i... Da, da. Sve ima. Pa to sve svoje. Sad su trenirali od početka godine, to je mogu drugačije nego... I više su zajedno i družili su se i... Dečaci nekoliko mjeseci zajedno. Traži! Što je ne? Bravo! Bravo za pritisak, deki! Tako je! Bravo, Beli! Bravo, dečaci, aplauz jedan! Bravo! Da. Čiji ovaj mali u crvenom šorcu, jedan? Gdje, koji? Ali i vas. Kaže, otkud u crvenom šorcu? Bravo! Lepo. Pazi, deda, glavu! To! Lepo ti pop kaže, kišobran stavi. Jebe ga svetlo. Miran! Sam si,
baci odmah. Pozdrav, čao, čao. Ja imam zrati posle rezultata, povite, brate. Dobra lopta, dobra lopta. Ljudski dobra lopta. Evo ga. Ovoljki gol si provašila, kovali si. Ne volim ovo izgledati. Ne volim ovo izgledati. To nikad nema... Bravo, bravo! Bravo! Sada gledamo koliko je pet uzim. Da, da. Ali to je. Znači? Dobro, da nije možda ovaj rezultat i ovako vreme, možda vrati da ne bi to ni uradio. Ali sve mu je na ruku, a što da se da vidim. Nisam ja, nisam. Nimi, ovdje sam. Da ti kažem, ovdje je budžet na Ligi Evropi. Zvori! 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 A to borni su, gledajte. Mi starci pa bi dupo krenuli, ali oni vrate, glavu ugure. Baš tako. Bravo, bravo, Pope! Bravo, ajmo! Ajmo, ajmo, ajmo! Niko ne propiš to vrlo. Sveti, ja to iza. Bravo, Jorge, Jorge! To sam ušao i pričao. Dakle, ušao sam opet. Ajde, vole! I lagano! Vole, vole, leva noga, miša, ide leđa! Prva, bravo, vole, to je to! Bravo, neši, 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 velika razlika, velika. Hajde,
koji, stiču što ti pričam, nema ni jednog brate šestog. Ne postoji igrač osim kod nas šestog godinstva. Druže, ne postoje. Samo kod nas ima trojice. Nema u klubu šestog godinstva. Nema. Ove godine ti ljudi će šestog. Ove godine. Koje klubu? Ovo gdje su mlađi kadete, a... Koje mlađi? Nema, ne postoje, druže. Nema deca šestog, šestog godinstva, nema. Nema samo kod nas, nema dece, brate. Nema. A misliš u ligu nema? Nema kod nas u klubu. Nema to godište. Nema. Znaš što nema, samo kod nas. A što misliš to su kod nas? Što nisu kod svoji? Su dobri. Nego nema, brate. Ne postoje samo troje, četvrlo deca. Eto, ali šestog, šestog godišta ne postoji. Nih je šestog. Gdje je kreće? Pionirom. Koje kupe? Kreće pa i Dimitrije Vule, samo njih dvoje. A te? Nema sad. Sad i nema. Sad nema uopće, samo ovaj tu. Kreće je šestog. Sam pređu u kadete, brate, kad nema. Ima sedmo, deset, sedmo i deset. Nema šest. Nema, što ti pišao to sat i po vremena da nema šest. Te godine nisu sportiste ište. Nisu oni, zašto kad deca otišli? Šest, samo svoj ostali. Nema, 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 nema. Ovo je mali ostao. Simin ostao ovaj Belić. Još jedan. Zato niti nije Simin od tebe kuna. Znači. Ovo je promisno, nema deca. Snimam, kaži. Pet iz muzičkog, bravo si. Bravo. Ajde, čujemo se posle. Važno, snimam sve utakmice. Bravo, čao. Lahko ti kad te ja spremam muzičku da dobiješ pet. Daj, silofon, daj klavijature, tate i... Danas. Neka melodija, note, drž tamo vamo i evo gola, evo gola. Ajmo! Evo ga! Da, ovo golmana koji se izvišao na kranu. Miš! To sve sviđa što mi gledaju, prosto svi. Svi razmišljaju. Razmišljaju, to. Gledaju bez veze. Bravo, uf! Evo ga! Bravo! Jaj, kako mu je išlo lepo na glavu, ali... Pica šta je bilo, ravnodušno on bori, mrzi kada se pomene. Ne, ne, oni su nekako posebno, su dosta harmonije imao njima, to je dobro. Evo ga. Jaj! Za malo. A sad je dobro, kad im pripreme zajedno i družim se, ovo ono drugačije. Naravno. Kako? Trener, kažem, bilo kao vojsci u veći dalje. A Boban, znaš da je Boban trener i mlađi kola. Super je to sve.
kad smo pravi uzeli ovaj majstvo svojim po svojim vojskom, nekako mi bilo rado, nekako se parasi, ja imam prebaciti sve to ljudi, kužbi mi ljudi prebaciti na njih, niče, na dobro. I tako isto mi na posao. Ali se tako tako ne znači. I ja sam plaćen porez za njega, ne znam, šta ću ja sada... Bravo, uš! Dve godine sad prodržim ponovno. Znači još dve godine. Dve godine, ali opet je to problem što nije rešeno. Hoće dve godine. Da, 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 da. Bravo, Luka, daj mu sad. Ubre! Ništa niko ne ima, ne znači nema. To samo, kako kažem, to nema da spravi tako. Izvoli sve, znači ili se jedno znači. Je li Marko izašao ili... Ušao se malo ušeno. Sviši je. Nešto je pišao u centru, nema da... Izađi bre, bolje ti izađi. Probaj, probaj Jocu! Hajde! Bravo, bravo bre! I bre! Lepo! Bravo, bravo. U, ali je jaka, ali je jaka. Kako mi trebalo? Da. E, bam. Bravo! A ovo Luka šta uradi, bravo bre!
A momci, svi ste se sabili u... No, brate, ovo je strašno. U centar, strašno, sam čoveči. Ajmo, gurni, gurni! Može, može nastavno. Ajmo, Joco! Bravo, bravo, bre! Ajmo, iz prve, iz prve! To! Da će ovo sladno. Tu je! Bravo, Joco! Bravo, bravo! Lepo! Sada si pada, sada si pada. Treba da padne. Ne, ne. Kad bude veliki, pa onda ti pada. Sad ne, sad treba da čine. Još, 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 još. To. Bravo. Ovo, ej! A, dobro, bravo. To je to, kraj. Tačno. Šta sudio, kraj ili? Kraj, kraj. Kraj, kraj. To je to, 52. Od 12 su počeli.